Srećan porez, kapirate? Hoću pre da mi se to vraća nekako. I šta je s ovim mladim generacijama? Sve bre, ko ništa neće da radi, bre, pa prodaju drogu, pa slušaju ove Metalike, pa farbaju kosu, pa... Da. Koji im je, bre, džavo je? Ponašaju se, bre, slobodno, bre. Ajde, bre. A da ne pričam, pazi, da ne pričam ovim starim, maturim, ovim ledincima, bre. Ej, bre, to sve sedi, bre, i ladi jaja po birovu, bre. Nego? Penzioneri, ja kam im penzioneri. I gati mene što šljakam, bre. Ej. Da, pa to. To. Kao radio 30 godina, imaš malo penzije. Penzije, bre. Šta će ti penzije, bre? Penzije, bre. A ovi, a čekaj, bre. A ovi što mi dolaze, bre, iz ne znam ni ja odakle, bre. I hoće da, i krade posao, i hoće da radi za male pare, i hoće taksi da vozi, bre. Ne zna gde su te razije, bre. Treba mu GPS mu treba. Ja, sve to treba protrati. Jebo, treba... Pa, jel, pa ne može, bre, ljak se, bre, koji nije vidio semafor u životu, bi vozi po Beogradu. Ma dobro, budala, bre, nije video semafor, onda vidi semafor i on se zbuni. A čekaj, žene? A žene, ej! Žene, čekaj me, hoće emancipaciju, hoće ravnopravnost, hoće jednak, hoće taksi da vozim, hoće taksi, udari levi migavac, krene desno, bre, alo, bre, alo, bre, rođakinjo! Tako je, bre, ma to ženama ne treba ništa dati, majka. Ja, kad smo ko žena, pedere što, bre. A što pedere, mrzim je, bog, debog. Šta ti misliš? Šta? Za pedere, bre, šta misliš? A to, ja već sve to pobijem. Majke mila, ja im to vezu za drvo, maj, to sve treba istara, žene istarati, pedere pobiti i vino i ove što su došli njih vratiti kući i lepo mi sami da budu. Majke mila, šta je normalan? Ste normalan, bre? Šta ste, bre, neki terorista? Ja pričam to da, tako da mi prođe vreme, bre, šta je? O, kak je budala ima jebo. Sad levo.